Nije na auto, mora ona da zatvori. A što mi zatvoriš vozač, sine, ljubi da... Mali spava. Ne, mali spava, je. Dobar dan. Hvala. Stanite, da vidimo. Čekajte da vas lepo. Ja nije problem za to da držim ovako. Ja ceo život ja pričam. Ajde, baba. Kaži koliko ti vredi ovaj sat. Koliko, naravno. Dobro je. Slađo, evo on pušta tebe da budeš govorni, kao što i jesi sve vreme njegove karijere i svega ostalog. Evo da te pitamo, prelep dan danas, lep povod. Kako je osjećaj? Divan, koji uvek. Mm-hmm. Ovo je treće krštenje od traje unuka. Bilo je prvo Nikola, mm-hmm. Lav, sad je Nika. Nadamo se da će Sofija sama organizovati sa budućim. Da ćemo malo, da nam olakša. Mm-hmm, mm-hmm. Ali dobro, to su lepi povodi, slavlja, kod vas konstantno slavlja. I kako je Sofija? Ona je proslavila 18 i to smo bili isto ovde. Tako je, super. Najbolja tetka. Kako je bilo u crkvi? Beba bila mirna? Beba je bila nestvarna, nije se čula, stvarno, predivna. Mm-hmm. Ko pazi bebicu? Evo kaže da ima roditelji, pomoć. Roditelji. Danas imaju pomoć, izuzetak, inače roditelji je paze. Ja mislim da je to najbolje. Kada u toj ulozi bake, koliko pomažete, koliko... Da budem iskrena, slabo pomažem i ne latim se baš toga. Volim kad dođu, da budu malo sa mnom, ne zato što neću ili... Niste velika. Klasičan bake servis. Ne, velika je odgovornost, deca su sad malo drugačija nego ranije, tako da... Da li ima to bi bilo jako stresno da mi padne unuka ili unuk, mislim... Ne znam, ja to tako gledam. Drugačije kad je tvoje dete, da. Sve drugačije. Svi unuci su, pretpostavljam, ako sam, imam dobru informaciju, kršteni u istoj crkvi, je li tako? Ima neku simboliku? Ja i suprug smo venčani tu. Moja deca se krstila u toj crkvi, sad unuci, čerka se krstila, sad će biti venčanje njeno to. O tom potom još je mlada, da ne žuri. Ako imaju ideju da svi budete u belom? U crkvi. Nije slučajno sigurno. Pa slučajno jeste, to je neko pravilo, ja to od detinjstva pamtim. Aha. Kad se ode u crkvu, naravno da ne trebam ići u crnom. Ovaj, ipak je to lep čin. Tako da smo ono, nismo bili svi u istom, ali smo bili u belom. U belom, da. Eto. Kako se baka, da li smem da kažu baka, smem ili? Naravno, pa ja sam ponosna baka. Vidimo da je snajka prelepa. Snajke su mi divne. Mislim, nešto su moje, stvarno, ali... Da li što da bi slažete? Da, one vole. Evo, pitajte njih. Minja! Snajka, može malo kod nas? A muž? Minja! Minja! Snajka. Minja, dođi! Ja kad bih nekom rekla, ne bi verovao, on najviše vole sa mnom da idu da kafenišu. Da, ja sam vas jedno video, da ste na ručku živele zajedno u Beogradu na vodi. Evo, ne znam, s kim najviše voliš da kafenišeš? Možeš slobodno tu kod nas. Stani, već se znamo. Tako je. Mi smo kao drugarice, ja jesam baba, ali ne dam se. Da, najviše vole sa mnom da kafe, a vole i u provod sa mnom. A koje su to teme? Ovo je najluđi provod. A koje su to teme kada sedem? Sigurno nisu ljubavne teme. Da. Normalne. Kao prijateljice. Naravno. Evo, Minja, koji si najbolji savjet dobila od svekrve? Šta ti onako rekla kada si tek došla u kuću i sve to? Koji je to savjet koji pamtiš? Dosta savjeta sam stvarno dobijala, ne znam sad koji bih izdvojila, ali stvarno dosta. Strpljenje i malo živaca, tolerancije. I to, pa nigde nije... Da je sve idealno, ne bi bilo dobro. Tako je. Mora tako malo da bude i tenzije, da bi bilo to lepo. Mm-hmm. Eto. I inače, kako protekne na dan kada ste zajedno tako neki nama ručak? Nama je svaki dan turbulentan. Ja dobna kažem, mi je. Istina. Mi smo kakva zadruga, mi smo za reality. Najjači. Ali znači, pozitivni, to je, pozitivni. Ali ste pristavili neki da neko hoće da radi show sa vama, ono kao... svaki dan da, sa... pristala bi kad bi platili, brate. Ne bi dala tako lako. Pa mislim, ja sam samo iskrena. Ništa ružno nisam rekla. I evo nas zanima, šta je beba dobila od babi i dede? E, to je mnogo ružno, nije ružno pitanje, nažalost, ali... Vidite, mi smo na 5 minuta. Svaki dan dobijaju, stvarno. Mislim, to su moja desa, ja njih ne razdvajam. Tako je. Sad, kupila baba ovom. Znate šta je najbitnije? Da su meni dobro i unuci, i unuka, i snaje, i sinovi, evo. Da smo srećni, složni, deda, isto. Poklone svaki dan možemo sami sebi da delimo. Istina.